Evo, čovjek... Kasni na ispit i hoću da mu poželim sreću i da i to kašnjenje da ne bude. I ne morate poremeti kašnjenje. Koliko kasneš? Pa evo, imam za 2 minuta, moram da budem tamo. A gdje je to tamo? Evo, kom trade ide čovjek. Ide na razgovor i na ispit. Evo ispit, čovjek. Ovo, iako želiš to, tebe to ne može da te spreči. Znači, šta? To da postaneš čovjek koji je najbolji kompjuterista i ono, treba nam takvi. Ovo sve drugo je, kompjuter je budućnost. I će sve biti preko kompjutera. A ne preko putera. I šta misliš o meni ovako? Pa ti si car, vjerujem. Trudimo se da budemo trudni, ali bez truda. Samo nastavi, ustavi na te pore, ajde. Nek ti je sreća, prati. I ti, ženo, prati te sreća. Jeli sveklo, ženo. Ulazi. Budite srećni, jeli ste sveklo. Jedite cvekle. Ale. Jedite cvekle. Ale. Jedite bundeve i grožđe. Pa nećeš grožđe da jedeš u martu kad nema, nego sad kad ima. Šta mislite o grožđu kao voću? Je lepo grožđe. Onako topi se u ustima, brale. I onako sokić onaj. Šta vi mislite o grožđu? Kako je grožđe? Grožđe lepo. Ono belo, šta vi volite? Belo ili crno? Slatko. Šta vi mislite o grožđu, kao vitamini? Treba si poneseš grožđe u autobus. Da se osvežiš, ano. Šta vi mislite o grožđu kao osveženje? Zimi leti, ne možeš mu doleti. A šta je bolje, gazirano, ona Fanta ili grožđe? Kilo grožđa, bolje da uzme ženo. Fante imaš i zimi leti. A im komarac proleti. A jednom je ušao u sobu neki šišmiš, ne znam šta je ono. Ušao i izašao. Pa šta me uznemirava? E tako, ženo. To je ušao kod mene u sobu, ovaj šišmiš, i uznemirava me. Šta me uznemiravaš? Jedi kupus. E, ali danas ste mi nešto veseli. Kao da ste jeli potvarak. Podvarak, ženo. Jedi podvarak, ženo. Podvarak. Nek ti neko podvali podvarak. Ne moraš da se... Evo, mladi ljudi, građani, jeli su sendvič ceo dan, izdržali su napore. I nisu pili vodu. Da ne. A žedni su. To je zabavno. Evo su žene vesele. Žene vesele, ne možete da budete tužne. Jedi šangarepu, ženo. Šangarepu. Ali. Šangarepa. I viš kako je život, mora da se boriš, jebe ga. Kaže, neće sreća doći sama, nego moraš sam da se boriš za nju. Znači, nije to tako baš. Ne idem u kraš. Ja sam gospodar vremena vaš. To, tako ženo, drž se za ruku, držaš, da ne padneš. Ne padni. Ali. Tako je ženo, uozbilji se ženo, tako je, budi ozbiljna. I ti ženo, nije ti lako kad imaš tolke kose, a vrućina ti je. Znam, ti hoćeš da budeš, da imaš manje kose, ali to ne odgovara, što mora tako. Mora da trpiš kosu zbog kose. Kosa je kosa, mnogo šampona treba. Mnogo šampona. A šta mi mislite o velikim kosama, da treba to da ima ili kraća frizura? Koja je bolja, šta mislite? I koja manje troši šampona? šampona. To je, brate, samo ona. Ona troši mnogo šampona jer ima kosu. Ona mora po 2-3 puta da bere kosu, jedan put da nakvasi, jedan put šampon, pa još jedan put. Pa nije to lako, pa onda mora da potroši i mnogo vode dok ispere tu kosu. Nije to lako. Pa mora i fen da
uključi da se kosa osuši žene. A nemoj da izlazite mokre glave napolje u 5 ujutru. A nemoj da perete ujutru 5, nego popodne, kad je toplije. Još te toplije napolju, Bože. Izašlo je sunce. Izašlo je sunce. Jer je tako mora. Mislim.